Šta je bre, gde si? Gde je vatsko? Alo, alo bre, što mi je stao heroj? Iđi vamo bre, pička ti imate. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Alo, pa ne možete vi proti mene. Mislim ovaj... Joj, joj, još jedan udarac. Masa, ti si kriv, majmunčino, jedna jebem biti mamu.